Može se, a? 6 kamiona. 6 kamiona za kad kapakuju sutra, ono, sve pod ključem, ne može da se snima, ono. A šta je ovde? Šećer, ulje, brašno, pašteta. Ne tako, moraš od dole da držiš. Ovako, a? Tako, vraća mi se svetlo i prisloni što više ovako. Ovako. Ovo je puno, puno.